Evanđelje po Jovanu, 15. glava. Jedinstvo Isusa i njegovih vernih. Ja sam pravi čokot, a moj otac je vinogradar. Svaku lozu na meni, koja ne rađa roda, on uklanja i čisti svaku koja rađa rod da više roda donosi. Vi ste već čisti zbog reči koju sam vam govorio. Ostanite u meni i ja ću ostati u vama. Kao što loza ne može da donosi rod sama od sebe, ako ne ostane na čokotu, tako ne možete ni vi, ako ne ostanete u meni. Ja sam čokot, vi ste loze. Ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda, jer bez mene ne možete ništa činiti. Ako ko ne ostaje u meni, toga izbacuju kao lozu i suši se, nju skupljaju, bacaju u vatru i spaljuju. Ako ostanete u meni i moje reči ostanu u vama, ištite što god hoćete i bit će vam. Time se proslavio moj otac, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Kao što je otac ljubio mene, i ja sam ljubio vas, ostanite u mojoj ljubavi. Ako učuvate moje naredbe, ostaćete u mojoj ljubavi, kao što sam ja sačuvao naredbe svoga oca, pa ostajem u njegovoj ljubavi. Ovo sam vam govorio, da moja radost bude u vama i da se vaša radost ispuni. Ovo je moja naredba, da ljubite jedan drugoga kao što sam ja vas ljubio. Niko nema veće ljubavi od ove, da neko položi svoj život za svoje prijatelje. Vi ste moji prijatelji ako činite što vam ja nalažem. Ne nazivam vas više slugama, jer sluga ne zna šta njegov gospodar čini, a vas sam nazvao prijateljima zato što sam vam obznanio sve što sam čuo od svoga oca. Niste vi izabrali mene, nego sam ja vas izabrao i postavio da vi idete i donosite rod i da vaš rod ostane, da vam da otac što god zaištete u moje ime. Ovo vam nalažem, da ljubite jedan drugoga. Mržnja sveta. Ako vas svet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Kad biste bili od ovoga sveta, svet bi ljubio svoje, ali kako niste od ovoga sveta, nego sam vas ja izabrao od sveta, zbog toga vas svet mrzi. Sećajte se reči koju sam vam rekao, sluga nije veći od svog gospodara. Ako su gonili mene, gonit će i vas. Ako su moju reč održali, držat će i vašu. Nego sve će vam ovo činiti zbog moga imena, jer ne znaju onoga koji me je poslao. Da nisam došao i da im nisam rekao, ne bi imali greha. Kako nemaju izgovora za svoj greh, ko mrzi mene, mrzi i moga oca. Da nisam učinio među vama dela, kojih drugi ne mogu učiniti, ne bi imali greha. Sada su pak gledali i mrzili mene i moga oca. Nego treba da se ispuni reč zapisana u njihovu zakonu. Omrznuše me ni za šta. A kada dođe pomagač, utešitelj, koga ću vam poslati od oca, duh istine koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi svedočite, jer ste sa mnom od početka.